i onda smo još imali šta gdje. Da, bre, ja sam prije put vozila tim autoputom. Šta problem? Šta problem? Gdje sam ja? Šta, ko beže od nas? Ko beže? Ko beže od nas? Ko beže? Pa, Filip, Jacks i ovaj drugi. Beže? Ne, ja sam pa... Dobro. No comment. A, ne mogu što me... Za mene. Aj, kako smo zapeli, dobro. Čekaj, čekaj, ja idem prvo po internetu. Andrija! Ti si pravi čovjek za mene, baby doll. Ma što ovaj pasmo? Plave dečko, plavije kao san, vodi avanture ceo dan. Plavo nebo zuji iznad nas, mirišno sam na letni dan. Veruj mi, posle one radionice znam svaku pesmu.